8:10, gužva se razišla, on je stigao, naš današnji gost, jedan od najzastupljenijih bubnjara u Srbiji, svoju karijeru započeo sa čuvenim Mama Koko, ili tako, bendom. Bio je član U grupe benda Dejana Cukića, svirao sa Točkom, mislim, ne znam sa kim nije svirao, sve u Nišu kad zaglavi, ostaje po 3-4 dana, tako kažu. Gost Lidl Super jutra je Slobodan Jurišić Jura, koji je poznat po specifičnom načinu svirke i posjeduje jedinstvene tehnike sviranja funk i rock bubnja. Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Da je samo to. Hoćemo da se predstavimo sa pikslama i... Može. Izvoli. Ajmo, da, hoćeš da ti pustim nešto inkognito možda? Pa, pusti nešto malo brže da vidimo kako to ide. Da vidimo da li je ovo brže, ajde recimo, pravamo. Nije, a? Ma možeš ti godom. Evo, sad ćemo. Live iz studija 1. Ceo dan moramo nešto i da te pitamo. Šta bi bilo što ste doneli tanjer i šerpu? Da, bilo bi ludio. Dobro, dobro došao kod nas. Ja moram da te pitam, kako si počeo da se baviš muzikom ošto? Počeo sam kao jako mlad. U suštini sa jedno 14-15 godina. I onda smo svirali ono po osnovnim školama, gimnazijama, kako to već ide. Koje to godine je bilo? Jao, 79. 79. Da, ono, Dabne. One, da ono zlatno doba, recimo. Jeste. Da. Da, rock'n'rolla ili tako već je. Kako je. Se sjeti, dobro, prvi bend, jel tako beše? Prvi bend, počeo sam sa Sašom Loknerom. Saša Lokner. Sa Bajegom, klavijaturista. On je inače glavni tamo. Mi smo svirali neki progresiv jazz u to vreme. To je bila jako dobra svirka. Pazi, on je svirao Emersona Sledge, znaš, Emersona. Da. Bio je strašan. I tako sam počeo. A posle je bilo svega. Maturi, upoznao sam ove, kako se zove, Mama Koko bend. To je tipičan funky band sa mnogo instrumenta i mnogo ljudi i tako, zvučili smo fenomenalno. E, onda posle me Točak upoznao, pa sam svirao godinu i nešto dana s Točkom. I kako se to dešavaš, tako neko te čuje, kao vidi ga, ovo je dobar, dođi vamo. Gledaj, ja sam možda najbolji groover ovdje u ovoj zemlji. Groover? Da. Možemo da prevedemo ljudima. Groove ne može se prevede, zato što i James Brown nije mogao da ga prevede. Znači, to je jedna, kako ti kažem, kad si precizan, tačan, jak i sve kako treba i da si u pesmi, to je groove, znaš, da si tačno, da sedaš na pesmu kako ti objasni. Jasno sve, razumem ja, nego ovih da vidim. Ne može da se objasni groove, znaš. Dobro, udaraš svuda, kad god čuješ nešto ti moraš, ili... Pa ja od migavca čujem ritam. Ozbiljno. Kolima, majkim. Pa bolest, pa šta ćeš, tako sam se rodio. Dobro, svaka čast na tome, mislim, sad evo, dve pikse, dva noža i Stočić i kao odsvirao si inkognito, mislim. Da, da. Ovo je dobro, ajmo da... Znaš da su bili i oni kod benda u gostima, jeli domaće kobaj, ceo bend. Inkognito? Da. Blue. Nema me zezda. Blue, on je glavni i ona Mejsa Crnkinja u to vreme i taj ceo bend je bio kod mene kući. Jeli domaće kobaj. Šta kažu? Oduševili se s Beogradu. Oni su tad gostili u SAD centru prvi put i upoznao me tadašnji direktor.
Đorđe, ne mogu setim prezimena, upozna me s njima i oni me zagotiviše, čuli u stvari kako sviram i to je to. Što da te nisu pozvali da odeš kod njih? Pa kad god dođu u Beograd uvijek piti iza me. Odlično, da, baš je divna priča. Dobro, moram, ono, početak kako već to ide, ovo, da, kao Discovery sad, znaš. Počeo si da sviraš, to je 79. 80. nekako Beograd, je, Srbija, mislim, Jugoslavija, cvetala, rock'n'roll, pop, funk, sve živo. Da li si uopšte tada, kad si počeo da sviraš negde, da razmišljao i zamišljao da ćeš doći do tih visina do kojih si došao, do Nemačke, do ne znam... E, bio sam i u Nemačku 4 godine. Pa gledaj, žao mi je što sam napustio Točka i Lolo, oni su bili vrhunski, znači muzičari. A što si napustio? Pa naučili me najvažniju stvar na svetu, triolski feeling, takozvani, koji niko ni danas ne zna ponovio od bubnjara. To je jedna jako, delo jako prosta forma, u stvari je mnogo zeznuta. I marne me neka menadžerka i odvede me u Nemačku. Tako da sam ostao 3,5 godine u Nemačku. Trbuhom za kruhom. Da. Dobro. Ali sam svirao sve po funky klubovima. Svirao sam sve stranu muziku sa strancima. Nisu bili Srbi. Aha. Tad je u stvari bilo Jugoslavije. Meni nešto Nemačka pop, rock, funk scena nije poznata sem Nene, onaj, kako se zove, rock Nemo. I nju sam upoznao. I Nenu. Majku. Na jednoj svirci oni su svirali gole gore u hali, a mi dole u klubu i ja sam doveo ceo bend da sluša našu svirku i tad sam je jedini put i video. Bila, dobro. Bila je mnogo lepa, moram priznat. Jel probala domaću? Da, da. Pošli. Mislim ko baju. Znam da su ovi jeli, pa rekao možda i Nena ponuđeno. Pa ne. Da, da, nije. To, a... da je bilo u Nemačkoj, ja sam živio u Nemačkoj. A gde u kom gradu? E, Trier, sever, ovaj gde je rođen Marx. Aha. I Engels, on je njegov kompanjon, da, dobro. Kako su te prevukli bubnjevi? Kako si došao do toga, kao ritam, kao klinat? Bio sam jako talent, veliki talent. Ja sam imao samo veliku brzinu i ništa drugo. Znači, kao da je prošao... Mogu si vojši karatista? Ma mogu sam, da sam hteo, mogu sam. Imao sam strašno veliku brzinu, znači ono kao da je prošao motorka, naprijed neki prelaz. Međutim, ritmovi nula i onda vremenom ritmovi i tako. A groove, da bi dobio, mora prođu mnogo, mnogo godina. A koliko si imao godina tako kad si krenuo? 14-15? Tako, 14-15 godina. Da, a gde si odrastao, u kom delu? Zemunac. Zemunac, a, Munze Konza. I sad si Zemunu ili si... Kalvarija, da. Da, o, pa dobro, da, Jaca će da se oduševi, ona je Zemunka, to je... Da, vi se baš dosta dobro i jako držite, to je to, znam za jedan grad, pored njega je Beograd, tako je. Da, da, da. A, dobro, a... Rekao si da si samouk, ili tako? Ili samouk, samouk, da, samouk. Kako si došao do prvih bubnjeva, mislim? Gledaj, kad oni su svi slušali Stones i Beatles u ono vreme kad smo bili klinci, ja sam skidao Billy Cobham, ako znaš ko je bilo. Dobro, znaš. Strašno. Neverovatno. Pa dobro, razlikovao si se dosta onda od ostalih bubnjara. Keva donosila sendviče, ja sam bio talenat i vežbao. Znači, sad ga ne pipam. Samo se družim s bubnjom ako ga gledam. Dobro, sviraš sad, umeš da... Ma kako da ne, eto, ostalo. Da zasviraš s ovim ostalim bendovima. Bio si u U-grupi, kako si došao do njih? Mislim, verovatno... Sad sviram i sa Batom Kostićem. Znaš ko je Bata Kostić? Još to mi poznato, ne mogu da slažem. Pa, prvi gitarista iz U-grupe koji je napravio svoje one hitove, najveći. Da li si bio na njihovom koncertu? Molim? Da si bio na koncertu sad U-grupe? Jes. Bilo je fenomenalno. Si svirao ili si... Puno gostiju koji me poznaju, znaš, bilo je baš dobro. Tražili su sviram jednu pesmu, ali koncepcijski to nije kao nekad, njihov princip da se menjaju bubnjari, nego samo gitaristi i šta znam ovi ostali, onda nisam teo da im remetim, nisam teo da sviram. Ali sam se proveo odlično. Dobro, ali te turneje, kada si kretao ta velika zemlja Jugoslavija, svirali ste po raznim gradovima, pretpostavljam. Maturi, svirali smo. Pričaj, molim te, evo je. Tad su bile radne akcije, maturi, ja nikad neću zaboraviti. Ja sam vozio krš od peglice i vozio sam recimo Točka, Preleta, Lolu u toj peglici. Da, majke, tako si išlo na svirke. I onda oni vide u jednom trenutku neke jabuke su im se svidele i kao da malo beru. I sine, oni beru jabuke, a nađe gazda sa vilama i kaže šta je, gde ćete? A Lola izvodi pistolj i kaže pa polako, dogovorit ću se. Bilo je vreme nenormalno, znači samo više tako pištolja nego instrumenta. Opa, ja se izvinjam dok samo namestim nešto. Ova. Lule, ako me čuješ, dođi. Nešto sam ovde zgazio na kabel. Ma dobro, da, možda i tako se kaže. Evo, mislim da... Jel sad okej, Španče?
Nadam se da jeste, malo sam ti pojačao mikrofon, pa čisto da... Ja se sad čujemo lepo. Da. Čujemo se odlično. E, dobro. A, jel čuješ dobro, dobro? E, dobro, pa pošto mi i Mark Funk, naš muzički urednik. Kako se je Mark Funk? A, pa Marko Mitrović, band. Da, da, da. Evo ga, javlja se, da, da, odlično, to je to, možda namisliš samo to. E, uglavnom, šta ste, ja te pitam, koji su bubnjevi prvi koji si kupio ili dobio, pošto mi se razumemo u vrste bubnjeva, pa te sad pitamo. Ja, o maturi, nikad neću to zaboraviti. Vidim ja providnu azbu u Beograđanca, tati Beograđanka prodavali instrumente. Ja, ne, malo si mlađi. To znači da sam ja mater. Ne, to znači da nisam išao u Beograđanku. I ja naložio Ćaleta da mi kupi bubanj i on se oduševio, ajmo u Beograđanku, i mi odemo, prodao se zadnji komplet, ostao takton. Maturi, nema ništa gore od taktona. I to mi je bio prvi bubanj. Ja sam ga maksimalno sredio da i ole zvuči, znaš, ono, da liči na nešto. Ali to je pakao. Dobro, okej. Okay. Odmah posle toga sam već kupio tamu, posle nekoliko mjeseca. Vidi, ja ne znam kako sada nastaje bend. Kako je tad nastajeo bend? Na kojoj foru? Jesi neka došao ti na ideju kao, ok, ja sviram bubnjeve, treba mi basista, treba mi gitarista za funk ili nešto, ili ono, kao točak te prepoznao, druga ja sam tamo. To od uvijek želeo, da ja napravim neki bend koji se meni sviđa, moji svirci prilagođen. Međutim, znaš kako, ja sam uvijek ulazio na gotove bendove. Recimo, Vlada Nikodivić je bio toliko bogat da me je pitao šta hoćeš da ti kupim od bubnja. Ja kažem, uzmi mi Slingerland dupli, ako ti nije problem, jedno desetčina, znaš ono. I on, maturi, naruči od Menisa, Menis se zvao čovjek iz Amerike koji je to slao, u roku od nedelju dana je to sve stiglo, kako je on rekao, znači, fantazija. I ja sam svirao na strašnom kompletu. Dobro, pretpostavljam da je to dobro za jednog bubnjara, da ima dobar bubanj. Matur, to je najvažnije. Da, ali da li sviraš tarabuku? Mislim, ne, jedno od pitanja. Sve rukama, slavim. Sve rukama, ovim... To prepuštam perkusionistima, da oni... Ja sve što je s palicama, noživima i ovako... Jasno. Da, tu sam, okej. Okay. Bejzbol palicama, da. I ovo, to je to. Da li te, pored bubnja, privlači još neki instrument? Nešto, neka pa truba, bas, oboa... Naučio sam malo, sviram bas, pošto je to moj omiljeni instrument, je bas, znaš, posle bubnja, naravno. Ovaj, jer... Ako nismo ja i basista kompletni, ono što kažu, u gruvu, onda je sve raspad, znaš. Ozbiljno, znači pa bas i bubanj mora da se slože da bi to sve bilo kako treba. Mi smo stub odbrane, ono što kažu. Glavni. Okej, okay, dobro, da. I koliko dugo ti trebalo, u principu, pošto si rekao da, znači, gruver. Da, gruv. Imam najbolji gruv. Najbolji gruv ovdje. Koliko ti trebalo, pošto si rekao, mora budeš precizan? Mnogo godina, druže moj, da bi to leglo kako treba. Tek u Nemačkoj sam dobio taj ozbiljan gruv, pošto sam svirao preko matrice. To je najteže. Znači, oni ti puste matricu i ti šibaš prirodan bubanj. To mora si toliko tačan da je to bolest. Znači, ako negde pogrešiš, usporiš. Da, to, na matricu. Da. Preko matrice živi bubanj. Ne možeš shvatiti šta. A jesi pored Nemačke bio još negde preko? Ne, samo u Nemačku. Samo u Nemačku, Deutschland, Uber, ali. Da. I to je u principu to, pa okej. Okay. Šta bi savjetovao mladim kolegama koji bubanj da uzmu? Kako da počne? Da, ti imaš akademiju? Ne, imaš... ja sam samouk, znaš, ja sam to sve skidao na uvod. I tako sam skinuo. Pa dobro, imao si vjerovatno svoju sobu, neku oglubljenu ili si nešto? Tako je, da, bila je soba normalna. Čime ste oglubljavali tada sobu? Čekaj, pitao si me za klince, šta da ih sada? Jeste, evo sad. Vrlo je bitno. Gde greše klinci? Kad sednu za bubanj, oni misle odmah treba da sviraju kao Vinik Uljuta, da imaju tehniku neku nenormalnu, na što im je najvažnije, da oni fasciniraju neke ljude tamo, nekih par muzičara. U stvari, najvažnije je groove u celoj toj svirci. Bilo koji svirci je groove najvažniji, a u funku je najzastupljeniji. Znam, aha, taj groove. A u roku? U roku ga nema toliko. Nema toliko. To ti je drive ga zovu, daš, ili udarac. Moraš u roku, moraš da imaš udarac. Da ono kad vidiš bubnjar, lete mu ruke i opaljuje. Da, da, kida. Da. Dobro, oni, ja bih savjetao svakom klincu koji počinje da se baci na groove. Znači, da bude samo precizan i jako zahvalan u okviru benda. Jer ne voli niko kad mnogo sviraš. Kad presviravaš, kako da, ja... Aha, dobro, da, ili prepevaš, ili preglumljavaš, kako god, da jasno sve. Pitaju ljudi, razlika između muzike tada i sada po tebi? Pa mislim i da li će opstati živi bendovi? Mislim da je tada bilo mnogo bolje. Mnogo lakše i mnogo više svirki, mnogo svega. Ovo sad korona nas je
malo počistio. Pa dobro, ne mislim za koronu, nego te 80-te, 90-te živi bendovi, nastupi rock and roll. Pa vidio si koliko ih je bilo, a sad sve manje i manje. Kako se izborit? Nemaš pojma. Druže, ne znam. Dobro. Stali smo samo, mi idemo s teme na temu ovde, neposredno. E da, nisam rekao da sam sa Cukićem, najduže od svih bendova sam sa Cukićem, od 88. Spori ritam bend. Da. A ti si jako brz. Da. U sporom ritam bend. Bio si najbrži. Jest. Ovaj, Dejan Cukić, da, on je isto bio po nekim bendovima, on otvorio tvoj bend. Ne, odličan je, on je super, mnogo volim da sviram s njim, ima i dobre stvari, strašan čovjek. Mislim, i kao čovjek i kao muzičar, mislim da je on jako kvalitetan. Pa dobro, da. A u U-grupi sam morao da sviram. Zašto? Pa zato što su to sve poznate pesme, pa šta ja znam, malo ima više ovih kek. Aha, genge. Da. A zbog genge, dobro. Sa Točkom si obišao, dobro, Točak ne svira funk, Točak svira... Pa Točak je tad imao neke pesme, on recimo ne voli Smak koliko je voleo. Jel? Trio sa Lolom, to je bilo nešto nenormalno, to su takve stvari da je to stvarno fenomen. Morate pitno samo... I oni dan danas više voli to nego Smak. Ajde. Da, ti si dobar sa Nešom Galijom i Kerberom. Pa sa svima. Sa svima. To su veličine neke koje su ovde u novim prostorima, ono staro vreme, napravili čudo. Da. Da li su oni, da li, to su pravi umetnici, pretpostavljam. Pa naravno. Prava reč umetnik, ono, posvećen tome, muzici. Tako je. Znaš, jel vidim ti si dono noževe, sviraš, znaš, malo ko od ovih sada muzičara bi se tako ponašao. Pa dobro, ja to volim, znaš, ja i po kafanama kad me društvo prozove, onda malo pravim društvo, tako, kao majmunčić. Da, slika s majmunom 5 eura. Čekaj, po kafanama se ne svira funk. Ne, nažalost. Najmanje ga ima. Najviše ga ima na Super FM, da. To sam provalio. Najmanje ga ima? Najviše ga ima. A najviše, aha, dobro, da, pa Mark Funk nam je muzički urednik, pa, mislim, Bože. Teo se pitam, kad te zamolu u kafani da sviraš, šta sviraš? Na koju muziku? Ma na sve, bre, na što, na narodnjake, na zabavnjake. Sviraš funk na narodnjake? Pa ne volim narodnjake, ali je, znaš, kad je to... Dobro, okej, okay, ajmo kao prekaljeni neki funk, rock ili već umetnik. Kakav čovjek, uživancija slušati ga. Tek smo počeli, tek ćemo da pričamo. Da li slušaš neku drugu vrstu muzike? Evo, u kafani, šta, kada slušaš, da li ti je Toma, Jay, šta? Jao, ne, matori, ne mogu to da slušam. Pazi, ja slušam funk, soul, disco, stari, to su moji pravci. To ja slušam i to se pušta na Super FM-u i zato ga ja slušam i danju i noć. Nemoj da misliš da ti se uvlačim zato što sam god, ali majke mi strašnu muziku puštati, ono što ja volim. Dobro, okej. Mi moramo na jednu malu kratku muzičku pauzu. Dobro. Marketing i muzičku pauzu i nastavljamo dalje da pričamo s tobom. Svašta bih te pitao, tako si me nešto zbrzo. Jedva čekam da izađe ovaj snimak gde si svirao sa nožima po pikslama. I ako želiš, možeš opet da se nadišeš svežeg vazduha tvog koji si poneo sa sobom. Hvala. Au. Dakle, čovjek koji je svirao i sa Točkom i sa EU grupom i sa Preletom, sa Atomskim sloništem, Bruno Atomsko sloništa. Ne, dakle, nisam s njim svirao, on me samo voli mnogo. On te samo mnogo voli. Sad smo možeš ovu anegdotu za Preleta i za... ko je još bio? Bruno, ne? Ne. Bio je Prelep, evo ja sam... Prelep, evo u Mama Koko, bendu, znaš. A ja sam svirao uporedo sa Točkom i sa Lolom. Ja sam svirao u dva benda, tako da sam dobio dve gaže, bilo mi mnogo lepo. Sećam se kad sam bio mali. Više mi nije toliko lepo. Jasno. I onda bilo je tu anegdota strašnik. Znači, Prele, koliko je bio onako blesav, luckas, skinuo je patiku Točku, a Lola Ćopav je bio na kontranogu Ćopavi. Ćopav, a ovaj na kontranogu Ćopav. Točak i... Skino jednom i drugom patiku i nateraju da se trkaju na 100 metara u boru. To nikad neću zaboraviti. I ko je pobedio? Ne znam, ne mogu se. Da. Inače, Prele je umeo, kad je pevo, rekao si baladu Lionel Richie, je li tako? Ja sviram bubanj, sve, mi smo svi na sceni, Prele peva, sve je okej, okay, i odjednom vidimo, nema pevača. Šta je? Nekoga opsovao iz publike, on sišao dole se bije. Znači, strašno, nemamo pevača. Jedno, dva i po, tri minuta. Majke mi rođe. I šta radite, vi svirate ili... Sviramo dalje, da. Čekate da se završi fajt i onda kao on dođe i otpeva pesmu.
Popre sam vrta vlada kod da se ništa nije desilo. I tamo gde je stao tu nastavlja? Od prilike. Koliko kilometra imaš u gluteus? Da. Mnogo, druže moj, mnogo. Da ste od Vardara pa do Triglava ovi svirali, pretpostavljam. Pa da, bile su popularne te radne akcije. Svirao si po radnim akcijama? Najviše, da, uglavnom. Kad sam svirao s mama koji iz točka. To su oni brigadiri, tako je, jeste. A pazi, sviramo nas trojica samo, ja, točak i Lola. I odemo, nikad neću zaboraviti, mislim da je bilo Kladovo. I sine, ovi mi, da bi se mi čuli između sebe, donesu dva eliminatora, ako možda shvatiš šta je to, od 1000 vata, to su mi slušali. Elektrovojs, ovako pored mene stoje. Da biste vi čuli. I kad kažu ogluvaćeš od svirke, nećeš. Nećeš. To je sve genetika. Dobro, okej, da znam samo. Meni ćale nešto malo ovoj... Ja, mahao sam papirima i zvekno sve. Tu smo, nemoj da brinete, sve okej. Okay. Malo sam ja, eto, šta ću uzbuđen, šta da radim. Je živ program. Okej. Okay. Da li sećaš prvu numeru koju si naučio da osviraš? To je jedno od pitanja. Prvu stvar u životu, misliš? Da. A to je jako teško, našao, ne mogu stvarno da se setim, ali to je bio Billy Cobham, ja sam skidao, kad su, kažem ti, ljudi slušali Beatles i Stonce, uglavnom, ja sam skidao ludaka, Billy Cobhama, koji je bio najbolji bubnjar u tadašnje vreme, crnac, jedan opasan, posle su skidali njegove neke stvari, iskomercijalizovali, ali ovaj, možda Stratus mi je bila prva stvar koju sam svirao, sa tog albuma, da, da, tako. Okej, okay, pazi, ti si počeo sa 14 godina, sad imaš 34. Imao sam plastične stolice, prodavale su u robnoj kući, one na rasklapanje. Znaš. Dobro. I to mi je bio bubanja, komšinica mi pozajmila po služavnik, majke mi, tako sam počeo. Kako su tvoji reagovali na sve to? Mislim... U početku je bilo malo, znaš, kao i svira, vidite, pošto sam ja jedinac, gde će sin da nam svira bubanj, znaš, po kući, ovo, ono, međutim, posle su se pomirili, kad su videli da sam izuzetan talenat. Su dolazili na koncerte tvoje? Naravno, uvijek. Otac i majka u sad centru najviše. Ko je bio oduševljeniji? Pa majka. Moram da te pitam, da li je bilo onih očinskih saveta, sine, ovo si trebao da ociraš ovako? Ne, ne, uvijek su bili prezadovoljni. Sve je bilo okej. Okay. Uvijek su bili nasmejani, tako da nikad nisam imao, niko mi ništa nije rekao, ni Čale, ni Keva. Bio sam okej. Okay. Ti gledam jedno pitanje, koliko je teško skinuti bubanja James Browna? Pa kad si u tome, znači kad si u gruvu, kad sviraš funky ceo život, onda je to ništa. A inače je jako zeznu James Brown. Poseban je. Znači. Njega nisi upao? Ima, jesam, bili su tu u hali jedan, sedeo sam pored njega, budala, nisam se ni sliku s njim. A bio sam čak i na tonskoj probi. Istina je ono što kažu da James Brown kažnjava svako ko pogriši 100, da li dolara ili evra ili nemam pojma. Recimo, sviraju i on čuje saksofon da je zaškripao u jednom momentu. Stotka. I got you, kaže. Neverovatno. Majke. Znači, toliko strog čovjek. Imam negde na nekoj video traci, to sad treba naći. Pitaj Boga gde je, znaš. Ali sam ga upoznao, tad je bio na kiselniku. To je bilo pre, pitaj Boga, 10-12 godina, recimo, kad su bili u hali 1, ovde na sajmu. A dva bubnjara, to nikad neću zaboraviti, jedva idu i nose one činele, znači, pogrbljeni, sine, kad su seli za bubanj. Neverovatno. Da ne veruješ kako. Koliko snage i kondicije treba da ima jedan bubnjar kada svira neki koncert? Mislim, treba tući. Dosta, dosta, dosta. Popije se jedno litar i po dve. Vode? Tečnosti, da, izgubiš jedno kilo, sigurno. Ozbiljno? Da. A to je ozbiljno, fizički napor. To je najteži, pretpostavljam, napor. Pa mislim, onaj ko to svira, onako da bi odsvirao samo, znaš, ono... taj će živjeti 100 godina i nije nikakav bubnjar. A da li vidi, vi ste putovali peglicom, nosili svoju opremu, treba postaviti naštelo? Ne, ne, nismo u peglici, tamo poslije. Ne, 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 naravno. Bili su kamioni koji su nosili opremu. Ok, da, ali vi ste putovali, rekao ste mi, peglicom u nekom jeste, momentu. Jeste, ja sam tad imao peglicu. Da, i dođeš na koncert danas da se montiraš za sutra ili se to radi... Ne, oni to već te čeka sve na montiru. To su tehničari uglavnom. Aha, to ne znam, u tom nekom momentu znam. Ne, tehničari ti sve obezbedi, ti samo sedneš za bubanj i sviraš to. I jesi zadovoljan kad ti postave to? Pa nekad ja malo premestim, dopunim, naš neke, ne znaju svi baš sve na pamet, ali to je to. Mislim, to. Malo korigovanje, nešto, 2-3 minuta, nije ništa strašno. Pitaju sad ljudi ovde dosta, da li si svirao stvari od Earth, Wind and Fire,
Ja sad sam ih upoznao prvi put u životu na Nišvilu. Ali ima neko koga nisi upoznao. Morao sam da ih upoznam, to je moj omiljeni bend. Kako sviraju ljudi, ono je strašno. Majke mi, 14 na bini, 3 debela pevača crnca. Ma mislim, fenomenalno. Ja ne znam, meni je bilo sramota da sam neki muzičar da sviram posle njih. Mislim, ne vredi, to je pak do savršenstva, majke. Toliko dobro. A pazi, experience. Znači, ne Earth, Wind & Fire, nego experience kao drugi bend. Svira isto kao prvi, nema razlika. Šta onda prvi radi? Ne znam, verovatno je show. A šta misliš o Jonathanu Moff? Moffettu, jel? O kome on? Jonathan Moffett. E, pa ne mogu baš. Ne, dobro. Da li je gledao Felu Kutija uživo? Ne, nisam. Nisi, dobro. Okej, okay, mislim, ima sad tu raznih pitanja. I to stižu, to je okej. Okay. Upoznao sam Magnifico, on je recimo super dasa. Eto. Magnifico? Da. Da, on je jako zanimljiv. Ima neke naš posebne pesme, čudne, koje niko ne svira. Nešto između Bregovića i Bajage i pitaj Boga daš. Ali je dobar, zanimljiv. Sliša, poruke, ne mogu sve da ih selektujem. Kažu, koji koncert i u grupe koji svira ti je najdraži? Najdraži Beograd 40 godina u Savo centru. Beograd 40 godina u Savo centru. Tu su me kamermani toliko volili, samo slikali mene, najviše mene. Zbog rada ruku. Da, tu sam odsvirao fenomenalan koncert. Mislim, i taj koncert mi je najdraži od Jugrupe. Pitajte sad ljudi zbog svoje tehnike udaranja u bubanj, kakav si sa kupusom kada sečeš? Da, kakav si u krevetu, kao kad tako da. Šta misliš o Depeche Mode i tom pravcu? Ja nisam nešto bio presrećan sa njima. Ne. Voleo sam prave funky bendove tipa Kool & The Gang, znaš ono. A ti si, to je ipak... Stara škola, prava. Emocija i seks. Da. Nisam rekao ko mi je strašan prijatelj. Hugo. Mr. Hugo, koji se reklamira kod vas, isto DJ. Aha, Hugo, dobro, da. I sad planiramo da radimo ono što sam od uvijek želeo ceo život, a to je da mu budem gost na sessionima kad on pušta muziku, da sviramo i prirodan bubanj preko toga. Biće to zanimljivo, gledati, molim te da nas pozoveš. Prvog, kada... tebe zvati pop. Hvala ti puno. Šta misliš o Igoru Maleševiću, da li je talentovan? Pa moj kolega, odličan bubnjar. Šta ste vi mislili? Da li imaš neku omiljenu pesmu i u grupe? Imam, Moj band, tako se zove pesma. Pesma, da. Dobro, okay. Tu sam ga zakivo. Tu si ga zakivo. Dobro, pa ništa, kad bude trebalo zakivamo ekstre i klipove. Teli su oni da mi daju da sviram moj band sad na koncertu na Taš Majdanu, ali ja kažem, ajde, kad već to niste planirali, neću da vam remetim. Da smo se dogovorili ranije, ajde, okej. Okay. Nego su se opredelili da bude jedan bubnjar, Žule Bosanac je moj drug bubnjar tamo. I sasvim okej, okay, radi svoj posao, tako da... Pazi, mi se vraćamo sad na ta pitanja o tim nekim starim turnejama, mislim starim, u to vreme radnih akcija. Koliko je nekih najviše svirki da si imao u kontinuitetu? U godini, misliš? Pa da, recimo. 70. Nisam nikad imao više od 70. Dobro, koliko traje jedna svirka? Svirao sam po Nemačkoj dosta dugo, ali tu ne mogu setim da koliko je na godinu dana, recimo. Svirali smo 15 dana, pa onda drugi grad i tako. Svaki čas smo menjali gradove, ali... Koliko je to naporno, svaku noć sviraš pa menjaš ga, sedneš, odspavati u hotelu pa kao put ponovo. Pa ne, kad si mlad onda ti to ništa ne predstavlja, nikakav problem. Znači možeš da hoćeš da te vode naš ko medvedo ovamo, namo ništa. Ali kad ostariš onda već sam biraš šta ti prije i to radiš. Mislim, ne moraš da sviraš 200 koncerata. Dok ovaj, kako se zove, narodnjak trubač, poznati Dejan Petrović. 300 svirki za 365 dana. Raspadaš se. Mnogo je to. Pa da. Privatan život, ništa. Ne znam. Dobro, da. On me isto gotivi strašno kad me čuo prvi put. Češ da mi snimaš nešto. Hoći da sviram. Da, on je ozbiljna muzičar. A on kaže, svira moj kum bubanj. Pa ja kažem, ne daj Bože da mu se bilo šta desi. Ali on bi me zvao odmah. Ne želim mu ništa loše, samo nek pliv. Tako da kum mu svira bubanj. Kažu, evo, pitanja, jedan takav muzičar, ti si u stvari muzičar, da, bubnjar ili? Ma ne, ja sam rudar. Dobro. Pa bubnjar, da, naravno, muzičar. Slušati vas i ovako goste kao terapija za dušu, roka i rokamo. Da li da. Si gledao ove filmove o Queenu, Elton Johnu, Elvisu, da li ti to privlači?
Dobri su filmovi, odlično. To je to. Okej. Okay. Da, da. Završili smo. Ne znam šta bi rekao. Pa šta radi jedan bubnjar u slobodno vreme? Slušam Super FM i tako, uživam. Dobro, jesi, nisi u penziji, nisi. Ne, daleko bilo još uvijek. Dobro, to. I dalje ja sviraš. Mislim da ću da obučem drvenu pižamu kad budem otišao u penziju. A ovo, razvijem. Da, mislim da ću sa svirkom da odem na onaj drugi svet. Nemoj tako, pusti. Nemoj jedan tako, dan, ne kažem sad. Imaš dva sina? Da. Sviraju? Marko i Ivan. Lupaju? Nažalost, ovaj mlađi je bio strašan talenat za bubanj. I nikad nije, da li će futbal, da li će ovo, da li će ono, na kraju ništa. Ni futbol, ni bubanj. A stariji je talenat za pravljenje love. Uvijek je jedan talenat za pravljenje love, ovaj drugi ništa. Pa mislim, kad mu se radi, radi. Kad... Dobro, naravno, sve okej, okay, nego pitam, znaš, ono, ipak to ide neka tradicija, uvijek sinovi joj žele da prevaziđu oca. Nisam teo da ga teram, veruj mi, znači... Nisi od tih očeva? Ne, tamo posto. Bio je strašan talent, vjerojatno kao ja, imao tu brzinu, fenomenalno svirao mi je, naš, čuo sam da je talent, ali neću da ga teram kad ne volim, znači. Pa da. I bolje što ne volim, viš kakav su vremena došlo, svirki jako malo. Da, sad su sve DJ-evi i elektronika. Dobro, viš, toliko porodice, sam teo da pitam, pobeže mi misao, ali negde ću da se vratim. Dobro, sviraš uvek sa bendovima nekim, negde, nešto? Pa sviram s Batom Kostićem i sa Cukićem trenutno. I to je to? Ba da. Lagano. Oni su mi, okej, sad ćemo da promovišemo od Bate Kostića novi album, pošto je bila korona pa nije moglo ništa da se uradi. Promovisat ćemo i posle toga valjda će biti nekih svirki. Pazi, glavni menadžer Gane Pecika. Da, znamo ko je, da. To je i Bajegin menadžer. I rekla mu žena, bivša žena, ako mi preneseš koronu, ja ću umreti, i ona mi prenese koronu i ona umre. Onda može zamisliti, čovjek je biljka. Nema ga više, mi nemamo menadžera. Pa kao, matori, ne daj Bože nikom. U što radi ova korona, ba, mislim, baš se mi sad sa pričom. I šta idemo mi na reklame, pa ćemo da se vratimo u program. Zamisli, sad ćemo. Čovjek anegdota kod nas u studiju. Mislim, tako moram da nazovem, ne znam šta bi drugačije rekao, da, za sve vas koji ste se sada uključili, naš današnji gost, jedan od najzastupljenijih bubnjara u Srbiji, svoju karijeru započeo sa čuvenim Mama Koko bendom, bio član New Grupe, član benda Dejana Cukića, svirao i upoznao Nenu i ne znam, neke Nemce. I, točak. Točak jeste, Preleta, Juru Stublića, sad ćemo i o njemu, čak ti je Inkognito, ne, ko je bio kod tebe, evo, srpske domaće kobaje? Blue je glavni čovjek u Inkognito, oni su bili, ceo bend je bio kod mene na domaćim kobajima. U Zemunu. Pa da, ja ih pitao, ćete dođeti kod mene da jedete, kaže, što ne bi. A upoznao me čovjek, vidio da sam normalno, čuo kako sviram i to je to. Eto viš, tvoje upoznavanje sa Jurom Stublićem iz grupe Film je bilo, molim te ako možda podeliš sa nama. Na stanici, u Zenici na stadionu smo svirali i u grupa i... Pun stadion? Pa pun, naravno. To je bilo ono vreme zlatno. I sad on priđe meni i kaže, Jura, ja se pozdravim s njim, kažem, Jura. I on kaže, pa jesi ti naš? Pa rekao, jesam, ako ti je Slava Sveti Jovan. Pošto je meni Slava Sveti Jovan. Ja sam mu najnormalnije rekao, on potonu, on... Majko moja. Da. Pitajte, da li sad od rock svirki može da se živi, to je da se bavi još nečim osim... Da li moraš da se baviš još nečim osim muzike? Nažalost, moraš. Pošto je od korone na ovamo to krenulo, to je za nas pogubno, znaš. Za muzičare najgore. Sad ima neki koji sviraju non-stop, a ne sviraju baš non-stop, ali sviraju više, a neki manje. Ja, recimo, trenutno imam, nemam nešto mnogo svirki, ali pravo ti kažem... Pa li ti sin ti dotira, ovi što zna na prvi pare? Da. Slabo ima svirki, pravo ti kažem, ali krenut će valjda to. Ne može da bude non stop ovako. Pa ja se nadam da će sad ovo da se završi više nego... Dobro, ti sviraš bubnjive, ne treba ti struje za gitaru, što je dobro. Da, nikad me neće udariti struje. Nije to, nego neće da plaćaš struje. Da. Pitaju ljudi sad, pazi, evo, stvarno, poređenje tada je u to neko zlatno doba koje si, pazi, Zenica. Šta si rekao sad? Juru, gde sam upoznao? Da. Stublić u Zenici. U Zenici, pun stadion u Zenici, alo, mislim. Pa i u grupu uvijek prolazila po Bosni, fenomenalno. Ja ne znam iz kog razloga, ali uvijek najbolje u Bosni i u Vojvodini. Pa i Bosanci ovde. Da, uvijek, pa da. Od Plavog orkestra do, ne znam, Bijelog dugmeta. Da, to je ta priča. Tada je bilo nekako egal narodna muzika i taj pop rock, funk.
Sada to više nije tako. Pravo ti kažem, nisam ni slušao narodnjake, niti me zanimalo. Ne, sve okej, okay, ali bio egalo što se tiče grupa, svirki i svega. Verovatno, skoro egalo. Sad je to malo drugačije, da, šta se desilo? Sad ovi s klavijaturama caruju, znaš. Nema bubnja, ne treba im, imaju sve snimljeno, gotovo, matrica, idu, mašina, njih dvojica, odu, uzmu lovu i to ti je to. Majke. Da, da li mišli da se nekad vratiti to? Mislim, ne, recimo po zapadu, po Evropi, to nije tako? Da, vraća se. Ja mislim da će se vratiti i ovdje. Sigur. Ajde, vidjet ćemo, nemam pojma, da. Jurit ćemo, šta da radimo. Okej, okay, pored Jure Stublića, točka, ne znam, da li si Pani Valjak tu ekipu poznavao? Kako da ne, Aki mi je bio veliki prijatelj. Ja, ima još jedna anegdota. Izvoli, ne znam samo da li smem da je pričam. Smeš? Nije psovka, nije ništa, ali je nekako odvratno. Gle, radio je na vratima čujeni Boban Male Vile, što drži dole onaj restoran sad na obali. On je bio, ja sam svirao s Luisom, menjali smo se nas. Luis? Sa Čelen Luisom, pokojnim. Ja sam, daj pričaj nam, čoveč. To ti nisam rekao, da. Svirao sam u Euridici, to je jedan bio klub. Euridika, pionir tamo. Šimunec vodio program, sećaš se Šica. To je Euridika, onaj... Pionir. Pionir, da. Evo la Vanessa, išao ja. Išao? Matori, Aki nam dođu u goste. Ja i Kepa smo bili nerazvojni drugari. Bubnjar, Kepa i Smaka. I mi smo pratili Luisa, jednom on, jednom ja. Kupi Kepa od mene auto, dođe nam Aki u goste. I sad dođemo na vrata i ovaj Boba nas prepozna. Kaže, aj vas dvojica možete, gde ste našli ovog cigančića? Zakija. Da, i to pred njim. I ja, sine, ja, dumri, pa znaš ko je to? I onda smo ga ubedili. Sve okej. Okay. Majke mi rođe, gde ste našli ovog cigančića? Dobro, Aki, kako na vas, vi ste svi bili ekipa, ne znam, od eto, grupa filma, Parni Valjak, Prljevo kazalište, ovamo, ne znam, Brega, mislim, ta generacija, kako je na vas uticao raspad cele ove priče, da li ste se čuli posle toga? Pa pazi, druženje su bila fenomenalna u to vreme, znači jako smo se družili, drugo, svi smo imali neku kintu, znaš, onda ti je mnogo lepše, skroz drugačije bilo, sad nema druženja više, ja ne znam šta je ovo, ima druženja ovako tu sa po nekim prijateljima, kako ti objasnim, jako se to razredilo, nema ono, znaš, ono je bilo, brate, nije ti daleko 30 km, a sad, kad pomisliš, pošto je čorba, maturi, ne ide ti se nigde. Da ste putovali vozom nekako? Jesu. Ovi su imali sreće, išli su za Rusiju i turneju su imali po Rusiji, sve vozu. Pa recimo Dejan Cukić i ekipa Bajaga u ono vreme, oni su svi cepali po Rusiji, znaš. A tad je... A puni stadion, misli pune hale, jel? Da, bilo fenomeno. Trebao sam ja da idem, ali ja sam svirao u Nemačkoj i onda nisam... Ma ne ide Nemačka i Rusija. Nisam volao, međutim kad su mi ispričali kako je bilo po Rusiji, pa je, meni je žao što nisam bio majke. Dobro, ima neka njihova anegdota iz Rusije, mislim... Rusija. Ima mnogo, ali ne mogu ja sad to da baš da se setim svih. Dobro, ne mogu. E, recimo, svirao si sa Luisom. Luisa svi vole i narodnjaci, i zabonjaci, i rockeri, i punkeri. On nije svirao narodno, on je svirao neku... Ne, on je odličan muzičan, naš, fantazija. I ovaj... Nikad ne zavrti kada je obuku prvi put pantalone i kaže, a? Šta? On je stalno onim mantijama i odjednom dođe u farmer. Majke mi, iznenadio sam se. Da, ko si ti? Smršao kao, u stvari nije smršao, nemam pojma šta je radio obuku pantalone. Prvi put sam ga tad vidio u pantalone, kaže, šta? A, kaže, šta ti misli? Joj, nema, vrati. Plakali smo, matri, pa vrati se. Do, kako je bilo svirati sa Luisom? Tono, pa to je bilo zlatno vreme, pravo ti kažem, uvijek je bilo puno, znaš, tu gde sviramo uvijek je bilo puno, puno ljudi, veselih, razdraganih koji su voljeli tu muziku. Šimunec je vodio program i ona njegova, ne znam kako se zvala žena, oni su bili glavni tad, sad ne znam ni da li je živ čovjek, nisam čuo za njega sigurno 30 godina. Došli smo mi mlađi. I Suzana Mančić nam je bila gošća. A, ne smijem da... Kao šta? Ne smijem ništa da... Kao šta je bilo? Bilo bi previše. A? Kao šta je bilo? Kao pevačica, vi si volio gošća pevačica. Suzana Van. Zanimljivo. Da, bila je i voditeljka i glumica i svašta. Da, ja sam sve, da. Ja znam iz filma Ćao inspektore i onog sa Gargamelom. Da. To s Gargamelom najjače. Da, i sta dva filma znam, ali okej, dobro. Zora Mančić, mislim, dobro, okej. Okay. Mi ćemo morati lagano i na vesti uskoro. Ajde. Malo muzike i vraćamo se vrlo brzo u Lidl. Super jutro, imamo dosta anegdota za vas. Biće jedno zanimljivo.
jutro do barem 10 sati. Slobodan Jurišić, Jure. Dakle, toliko anegdota, toliko priča, ošto neću pričam, pitam u njima više ništa. Da. Hoću da te pitam, Vaja Kondio si, sa njima si se upoznao, svirao. Pa pazi, ona je gostovala 3 večeri u Sad centru i napunila normalno Sad centru i kaže mi Đorđe Milutinović, tadašnji direktor, kaže, vodi ovu babu negde, neće da ide na spavanje. I gde si odveo? I ja je odveo, gde ću da je vodim, rekao, ona slušala sve moguće bendove u životu, šta da je fascinira. Ja se setim, možda bi bilo pametno da odvedem u Reku. Znaš ona Reka? Zemu, da, kako je. Sine, ona je odlepila, negde oko 2:30 ujutru sam je vratio sa čašom vina u ruci, tako. Zašto? Pa morala baba da spava, tako? Odlepila je, sine, kad je videla kako skaču po onim stolovima ovi advokati i ovo društvo, znaš, odlepila. Da, jako zanimljivo. Mnogo mi se svidela Reka. Pazi, to nije bila neka svirka. Svirao život neki... je Reka. Tako je, tačno. Život je Reka. Dobro, a Cool and the Gang? Boban Petrović? Jao, svirao sam i u grupi Zdravo. Zdravo Boban Petrović, legenda. To je bio čovjek milioner, ja ne znam da li je sad u milionima, verovatno jeste, ali tad je bio stvarno, držuje Marbelju u fudbalski klub. Pun kao broda. A vikendom su mu svirali Cool and the Gang u njegovoj diskoteci. Neverovatno. U Marbelji. I on ih dovede ovde u Beogradu da prepolovi arenu i bilo je fenomen. Upoznao me sa celom ekipom. Cool and the Gang. A ja sam bio kao malo dete kad obilizali. Dobro. Da li je gost gledao film White Flash? White Flash. Nisam. Znam da je dobar, ali nisam stigao. Dobro. Ima danas. Sin ti svira bas? Ovo što pravi... Ovaj matori, stariji sin, da, svira bas. I pravi pare. I pravi pare, da. Da. Okej. Okay, on je maper, jedan od najjačih u gradu za Honda, tako da. A šta znači maper? Mapira, ugrađuje turbine i mapira te automobile, znači da mogu da se trka jedno 100 puta. Znaš, ono kad čipaš, to je trka na rizik, možda 2 puta i crkne motor. A kad se mapira auto kako treba, onda on može da izdrži koliko hoćeš trka i da ne rikne. Pravo ti kažem, ja sam lajk u tom domenu, ali otprilike znam u čemu se radi. Dobro, i treba. Jedno zanimljivo pitanje, da li je u toku tvoje karijere bilo nepravde i ako jeste, kako se nosio sa njom? Ja sam gledao da izbegavam, pravo da ti kažem. I šta je nepravda? Nepravda je kad ne dobiješ lovu posle svirke. A to mislim, bilo je toga? 2-3 puta u životu. Kako se tu reaguje? E, tu je Cukić ispo fenomenu. Zato ga ja mnogo volim. Zato što je Cukić, kad nemamo love, kad ne dobijemo od gazde, slučajno se desi, on izvedi svog džepa i da, majke. Znači, to je neverovatno. Svaka čast. Pola ljudi ga voli, pola ne voli, ali stvarno je divan čovjek. Mislim, ja iz iskustva jeste da sam kao i sa ženom od 88. u braku i sa Cukićem isto. Znači, godinama smo zajedno i poznajem ga u dušu. Mislim, neću previše da ga hvalim, ali super je lik. Dobar, recimo od tih starih stvarno legendi od Galije do ne znam ga, ko je onako najveći džentlmen, a da nije Dejan Cukić? Najveći džentlmen, jao. Gospodin, da ti najdraži, da. Pa meni je on najdraži, pravda ti kažem, Dejan, a sad Bata Kostić isto divan čovjek. 5. imamo promociju, eto, čisto da se zna, tog novog albuma u Jugotonu. U Jugotonu. Onoj maloj radnici koja ima 20 kvadrata. Pa dobro, bit će to zanimljivo. U Nušiću, da. Okay. A Atomsko slonište, ideš da gledaš u Novi Sad? Bruno je neverovatan. On me, ja mislim, on posle svoje svirke priča o meni. Kažu mi ova dvojica iz benda, kaže. On me toliko voli da je to nenormalno, i ja njega. A upoznao me, svirali smo u Bijeljini neki beer fest i ja sam zakivo tad onaj bubanje, on stoji pored bine, ja ga vidim, stoji čovjek pored bine. Ja se ulazim iz onih stepenica i on pita, čime se hraniš, maturi? Ja rekao, samo od buta. Samo od buta. Jesi kuvar, inače? Nisam. Volao bi da jesam, ali nisam. Pa ne, obično tako te legende... Ali prvi komšija je kuvar, profi. Tako da ja ne brinem uopšte. Ovo, jako mi drago zbog toga, majke. Dane kuva, fenomenal. Dobro, šta ste jeli na tim? Proputovao si celo jugu. Maturi uvek se trude da nam ugode najjače restorane. Znači, nema ono sredina ili nešto loše. Samo vrhovi. Samo vrhovi, ja. Samo top restorani u mestu. Tu gde sviramo, znaš. Dobro, Bosna je bila zanimljiva za klopu. Oni... Ja, on nikad si me podsjetio anegdote iz Bosne. Maturi, ovo nikad neću zaboraviti. Znači, sviram s jug grupom koncert
mokar, jedva čekam da se osušim, dođem u hotel, u sobu, naš crko, i sad čekate jedno 30 klinaca koji moraš da se potpišeš, jebi, to ti je deo posla. Ja uzem olovku, potpisujem se, amatori Bosanka izvadi šesticu. I kaže, aj potpiši se, ja uzem olovku, neće. Jura, ti si da mi se potpišeš na sisi. Da! I ona digne ruku, ovaj doda flomaster, ja onim neizbrisivim amatori flomasterom, jura preko ceva, znaš ono. Evo, moram sad te pitam, je li bio... To samo u Bosni možda doživio. Mislim, zemlju koju Bosnu nema. Kakav je ljubavni život vas bio tada? Je li bilo, ono, svega? Je li bilo grupi devojaka? Pa bilo je, naravno, bilo je svega. Pa kad smo bili mladi, bili smo blesavi, naravno. A s godinama, znaš, to se sve razlije. Samo gledamo, da. Samo volimo da gledamo, da. Ja sam bio u braku dosta dugo, jedno 25-6 godina, sa ženom koja je bila divna i sad smo u dobroj rotaciji, nemam ništa protiv nje. A imam devojku Suzanu s kojom sam već 2,5 godine, tako da... Suzana? Suki, pozdravljate tvoj Juki, radi u kiosku. Pa divno, dobro. Žena je super. Koliko je to dobro za brak? Šta, koliko je dobro? Pa mislim, biti muzičar i putovati... Gadno. Niko, ko je žrtva, niko ti ne veruje. Znači šta god ti rekao, to je baš, odmah se... Treba se kriti od novinara, od svega. Ma ne vredi, maturi, imaš tu etiketu muzičnosti i to je to, baš, nema tu šta. Da li su to predrasude? Jesu, uglavnom jesu. Da li si upoznao gospodina Bebeka iz Dugme? Ne. Ne, nikada? Nikad, samo njega i Čolu nisam nikad upoznao. Ali da, s njim onda nisi ni svirao. Preto. Bile su preporuke Čoli da ja sviram bubanj, ne znam. On je nešto bio kao polu zainteresovan, ali nikad se nismo zvanično upoznali. To su dve legende koje nikad nisam upoznali. Ove ostale sve jesi, to što vidim, da. 90% slučaja, da. Da. Spavanje po hotelima, raznim. Bilo je predivnih momenta, predivnih hotela sa ogromnim dušecima i tako, spavanje je fenomenalno, a bilo je maturin na sprat. Kad su radne akcije, oni da, metalni sa poludušicima. Pa i tu spavaš ko jagnje kad si mlad. To su bile besplatne svirke, jel? Ili su vam plaćali? Ne, plaćalo si to ozbiljno. Da sviraš na radne akcije? Ja sam svirao sa dva benda, svirao sam sa Točkom i Lolom i sa Mama Koko Upored. Dobro, pa tako da sam dobio dve gaže. To je recimo po par stotina nečega, maraka ili ne znam. A dobro, jel se sećaš nekih gradova gde si... Pa celu onu obalu Dunavsku sam svirao, znaš, Golubac, sve te gradove. Da. I šta misliš o tim radnim akcijama, je li to dobro priča? To je bilo najslađe. Najlepše. Najlepše za muzičare ili najlepše za ove brigadire? Da, za muzičare. Za muzičare, da. Najlepše za muzičare. Okej, okay. Mislim, samo znaš da se snima i ovo da, što si pokazao, vidjet će se na snimku. Jao! Okej, nema veze, pa mislim, seks nas je održan, njemu hvala. Tako i nastajemo. U principu, vreme za malo marketinga, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super Jutro. Ajde. Nisi Jure nego Jura, ja se izvinjam, u brzini sam to tako rekao, naš najbolji gruver, bubnjar, eksio scene ili kako i sadašnji, sem treba neko da te zameni. I sad da. Smo puni nekih anegdota i onda mi pričaš da si, recimo sa bubnjarem Džamira Koja, da. Koji se zove Denis, imao da. Jednu zanimljivu... Pa kad sam ga upoznao prvi put, oni su svirali u hali 1, ja sam došao preko dana kad su imali tonsku probu sa mojom koleginicom Jelenom Kovačić, pevačicom Vrsnom iz Valjeva i upoznao bubnjara, naravno. I njegovo prvo pitanje je bilo, izgleda mu je to mnogo bitno u životu šta ja vozim. Ja sam tad vozio sedmicu BMW 704C, ozbiljan prevoz, znači ono, kad ga vidiš, Shredder se vozi u njemu, znači ozbiljan. Izađemo napolje, on prođe onu celu halu na 300 metara i pogleda BMW i kaže, je, svaka čast. A šta ti je ovo šestorom ugravirano na GP? A ono pisalo promituju od neke ribe neka raskidala da. S prethodnim vlasnikom. On se toliko rastuži, pa si mene boli u, znaš, a on da poludi. Šta si se desi? A šta ti voziš, momče? Kaže, celka, pazi, to je onaj mali dvosed ženski, znaš, on vozi da, to. Film. Mislim, smešno. I od tad smo se sprijateljili. I onda si upoznao Kevu od Džamira Koja. Ja, Keva, naslonjena na ogradu preko dana. Naš multimilioner. Multimilionerka čeka da sin završi tonsku probu, naslonjena na ogradu sama.
Ja pitan gospođu na engleskom, šta pijete? Kaže, pa gin tonic. Ja brzo odem, ali naravno nije blizu. Dok sam ja otišao tamo, kupio drugi gin tonic, vratio se, nema Keve nigde. Pitan, gde je Keva? Kaže u vjerodari, ma kakva Keva? Sve smo ih oterali. Jao, majko moj. Tonska proba, šta će oni ovde? Aj, čao. Pa da, bro, nema niko. To dokazuje da smo mi ozbiljni profesionalci. Da. Da. Ima jedno zanimljivo pitanje. Svirali ste eto po, ne znam, 100 koncerata, to je svaki treći dan u godini u principu. A da li ste nekad radili po temperaturom, glavoboljom? Kako ste to iznosili? Jao, matori, nikad neću zaboraviti svirke. 42, 3 stepena, recimo bar. Pazi, mokar si, nisi seo za buben. Mokar. Dobro. Sedim u kafiću i mokar si. A kad se svirka završi, ti ne možeš da shvatiš kako to izgleda. Dehidrirao. Ja sam pozvao svoju prijateljicu iz bara koja je radila u nekom kafiću. Bila mnogo lepa. Kaže, ma dođi mi na svirku. Kaže, gde svirate? Preko na trgu. Ja mislio, neće nikad doći. I ona dođe. I ja kad se završila svirka na tih 42 stepena, imao sam neku majicu s nekim grbom, preslikao sam grb na njenu majicu. Kad sam je zagrlio. Strašno, otripo. Kao da te neko umori. A da se desilo stvarno da ste nekad imali taj problem temperature, treba se svira, pevač, ne znam. A imao sam 39 kad smo otvarali slovensku plažu sa svirkom. 83. godine smo otvorili slovensku plažu. Dok još bila pesma. Pevo je Dejan Petković i Zlatko Peko. Njih dvojicu sam pratio i to sam zaboravio. Dejana Petkovića. Da. Zanimljivo. I ovaj, ja ne mogu ti objasniti, to iz celog sveta su bili gosti, švedski, iz Holandije, iz Nemačke. Kad se otvorila slovenska plaža? Da, nenormalno. Tako da sam sve te devojke upoznao. Ja, drago mi je zbog toga, to ćemo vam provjerovati. Ali svirao sam i sa temperaturom 38, sa nešto, skoro 39. I tako ozdraviš na svirci, nema ko da te menja. Nema. Moraš. I znaš šta je najstrašnije na tim svirkama? Kad si mlad, samo moliš Boga da ti neko ne umre, ne daj Bože, iz familije. Nema ko da te menja, ti moraš da sviraš, a ovaj ti neko ti umro. Znači, užas, samo sam molio Boga da mi niko bliži ne umre dok sam na sceni. Desilo se, nažalost, deda omiljeni, umro, morao sam da sviram. A možda misliš kakva je to bila svirka? Šta ćeš? Da, je zanemeo sam, moram da priznam. Da, pa mislim, bilo i ružnih, ali više lepih stvari. Moram da te pitam, šta te muzika naučila u životu? O, filozofsko pitanje na koje ja ne znam što ste pitali. Šta me naučilo, nemam pojma, mislim, okej, sam. Da, šta, ne mogu da kažem za sebe da sam pošten, ali naravno da gledam da sam ispravan, ono što kažu ceo život. Mislim, muzika je nešto lepo što mi se desi u životu. Ne znam šta drugo da. A da nisi muzičar, bubnjar, šta bi bio s tim možda? Ništa. Pa pazi, ćale mi radi u kontroli letenje. Možda on je furao taj fazon da se ja zaposlim našom kontroli i to, ali... E da, i carinsku sam završio školu, treba sam radim na carini. Pa može bi bilo više love. Pa bilo, bilo su svi pomrli, ovi moji prijatelji koji su tad radili, znaš, nema. Ništa, to znači. Od silnog mita i verovatno, od alkohola. Dobro, da. Koja dekada u muzici ti je bila najbolja ili najkvalitetnija od sve ove tvoje karijere? Pa to nešto između 85. i 95. to otprilike, to su te godine koje su bile najbolje za svirku. Imao sam puno svirki i bio sam mlad i šta da ti kažem. Dobro, da, a pazi sad, svirao si sa skoro svima. Pa da, sa većinom ovih velikih igrača. Dobro, kako se spremaš za taj koncert? Znao si njihove pesme ili to, to je samo... Pa imao sam opasnu kefalu, ja sam strašno upio, znaš. Ovi su se svi krstili iz mama kuku, kako ovi možda nauči 100 pesme za 3 dana, znaš. Upio sam, e sad je druga priča. Nisam dementan, ali ni blizu onoga kakav sam bio. Da, sad je da, možda si samo zasićen. Jeste, da, moguće. Da li postoji neko od ovih novih funky, nekih hitova za koje si rekao, brate, ovo je kao i stare neke... Ne mogu sam setim kako se zove pesma, ali ovo i kako se zove gitarista što je napravio par hitova. Je li iz grupe Chic beše, odakle on? Ja mislim da iz grupe Dart Funk, recimo. Aha, dobro. Vrh. Sve. Gledaš neke muzičke... Možete, pustite lagano. A gledaš neke muzičke kanale? To je isto pitanje kao... Gledao sam ranije MTV, sad slabo. Da, MTV je sad postao... Sad volim tenis, pravo ti kažem da gledam. Ima ga non stop. Gledam košarku i ono sa životinjama, te emisije. Znači, to me uvek fasciniralo. Imaš neke životinje? Omiljene. Jel imaš kući?
Ne, nema, volao bi da imam, ali tigar mi je inače omiljena životinja. Ne bi baš volao da imam tigar. Malo si mi iznenadio sad. Tigar mi je omiljena životinja, majke. To mi je ono, od mladosti. A moj sin, ovaj mlađi, voli vuka. Da li možda veraš? Ja, jako ste čuli, ima, jeste čuli za kučiće, mačiće, nešto? Nikad. Kao da možda to nešto voli. Nemam pojma šta je. Ok, tražimo samo malo da imamo. Teo sam jedno malo mače, mi se svidjelo. Ali nisam gusio. Ali, da, ok. Ne, moram... znaš kako, velika obaveza. Pazi, meni kad počnu probe, sviram sa dva benda, sviram sa Cukićem, sviram sa Batom Kostićem. Sine, kad počnu probe, nema šanse, ko će da vodi računa. Čekaj, njegov... probe prepodne, popodne? Uglavnom preko dana, popodne. Jedna ili dve, ono. Ili to i proba koliko traje otprilike? Nekad se potrefi da vežbam i sa Batom i sa Cukićem, znaš. A to traje dva sata otprilike. I to se isto daš, zakivaš se koliko sve treba? Sve isto moraš ko na svirci. Pa ne, možeš na probi da ga miluješ kao, a na svirci ga prebijaš. Znači, treninge. Prebijaš sve. I jedno i drugo. Dakle, treninge sve. Pitajte samo razlike između džez i bluz bubnjara. Pa to je vrlo slično, znaš. Vrlo slično. Džez i bluz su vrlo slični. Tako da, znaš, to su uglavnom meki bubnjari koji lepršavo sviraju, koji su ono, znaš, to navikli da rade i to, ja im skidam kapu, to je to. Dobro. Mislim, to rade kako treba, ne može onda zakija bubanje u džezu jebati ili u bluzu, znaš. Pitamo, ne znamo, zato te pitamo, zato si tu da bi te pitali. Da. Tome se radi. Tačno, da ljudi sve znaju. Okej, okay, mi ćemo morati, sad će mala kratka pauza i vraćamo se vrlo brzo. U Lidl super jutro, Jura, ne Jure, nego Jura je sa nama. 25 do 10, 23. septembar, sve nešto u dvojici. Nas dvojica, dvojka, da. Da, da, fali nam, da, da budemo u četvorci, ali nema veze. Jura sa nama, jedan od najboljih gruvera, gruva, zemlja gruva, Jura gruva. Da. Da, pitajte za Mirzino jato. Nikad ih nisam upoznao, nažalost. Mislim... poštujem to što je radio čovjek tada, ali mislim... Peđa the boy. Da, da, njega sam upravo par puta, ali nešto, nismo prijatelji sad. Dobro, da, Lucky Pingvini, mislim, pitujte ovdje sad sve, da li znaš, ali... Pa znam, ja ih sve znam, ali, znaš, kako ti objasni, nisu mi to prijatelji, znaš, nikad bi... Poznanici. Da, da, sve ih znam, pa upoznali smo se na raznim svirkama, znaš, normalno. Da, pitujte za najgoru svirku, neko, da, malo mislim da si spomenuo kad ti je deda umro. E, a sad mi je bilo skoro najgore svirka, pre mjesec dana. Svirali smo neki koncert za neku firmu. Brate, to nikad neću zaboraviti, da sam se ja prežderao, nemam pojma, doneli su mi torti. Ma sve što sam poželao hotel imao, znaš, kad imaš 100 vrsti jela pa ne znaš šta ćeš i onda se prežderaš, od svega pomalo probaš i tad sam svirao, znaš, posle toga. More mi je na pola metra iza leđa, maturi, kad tad nisam povraćao u more. Nećeš nikad. Kako sam izdržao celu svirku, to mi je bila najnapornija u životu svirka. Zapamtio sam. Dobro, da verujem. Ali sam je odsvirao celo. Dešava se. Da, pitaju ljudi sad, da li bi nešto promenio svoj karijer? Dodao, falilo, nešto nisi ostvario? Znaš kako, nisam imao sreće u pogledu mnogo svirki, kako ti objasnim. Sa U grupom, ok, kad sam ušao u U grupu, imao sam 60 svirki prve godine. Već sledeće 40, pa one 30, pa sve manje i manje, dok nije došao na 15. Ali eto, nisam imao tu sreću u smislu da imam dosta svirki, koliko sam ja hteo da bude svirki, nego je bilo, kažem ti, najviše 60, 70, 80 i palo na 15. Znaš. Tako da, zna se ko radi, Bajaga, Čola, ko sve ima svirki. Znaš. A kako misliš da zna se ko radi? Pa ja sam video spisak Bajagin. Glupo je da pričam preko radio. Ima 15 svirki. Kad niko od nas nema svirki sad u koroni, oni recimo. Da, dobro, i Nova godina, Skupština. E, Nova godina je najlepša za nas muziča. Tu je najlepša kita. Aha. Glupo je da sediš u kući i gledaš u TV ako imaš soma. Tu noć, za jednu noć. Apsolutno se slažem sa tobom. Mi uglavnom sedimo u kući. A najlepše je kad sviraš u Beogradu. Pošto posle svirke samo odeš kući. Da, i da, zanimljivo je koliko je naporno, mislim, Kladovo deluje blizu, ali nije, i naporno je zavoziti naš... Matori, navikneš se godinama na ta putovanja, znaš, predodržiš svoj mozak za to putovanje, nije to ništa. Imali smo Pule, Sarajeva, svašta smo imali. Koliko ima do Pule? Pa ima jedno 700 km, sigurno, 600-700 km. Treba odvozati to, peglice. Da.
Ne, ne pegli smo, a jok. Imali smo uglavnom vozače, kombiste, ovo, ono, znaš, koji nas voze na te svirke. Pa to je bila peglica, to vreme sam, tako se namestilo, ja sam vozio peglicu i to je to. Dobro, naravno. A, da li postoji pesma koju si volao kao klinac, koju voliš i sad, recimo, od domaće produkcije i strane produkcije? Pa kako, ne mogu ti kažem da je to pesma. To su te neke funky stvari koje se meni sviđaju. Tipa Cool, da ti stari bendovi, Chic, grupa Chic i La Freaky. Da. Znaš, mislim, najomiljenija pesma mi je Last Night DJ Save My Life. To mi je omiljena. Da, zanimljivo. To najviše volim. I ja i moj basista to sviramo u totalnom originalu. Stvarno? Majke. Basista je Peđica moj i ja i on smo koji jedan paket, kako ti objasnim, funkcionišemo strašno. Moment, samo. To bi bilo ovo. I jao, matori. Ali malo ćemo kasnije pustiti. Može. Nikam. Evo vidiš, to je gruverska pesma. Znaš, to, čuješ odmah grub s kilometra. Znaš, to, taj paket je pom, pom, to što puca. Dobro, okej. Da, ček samo sekund. Pula 700 kilometara, da, iz Pule se vraćaš u Beograd ili nastavljaš dalje? Bilo je nenormalni kombinacija. Znači, bilo je Pula... Pula Kraljevo. Ne, pa da, bilo je, majke mi. Ozbiljno. Pula Kraljevo Sarajevo. Znači, majke mi. Pa ko je to zakazivo, što nije išlo Pula Sarajevo Kraljevo nego? Pa ne može, takvi su dani, vikend, znači, namesti se da mora tim danima. Ne možeš radnim danom da odeš nekdo da sviraš. Da. Nego uglavnom petak, subota, nedelja. Ja, jako zanimljivo pitanje, da li svirali Vojsci nekad? Vojsci? Da. Da. U nekoj kasarni ili? U Somboru, da. U kasarni. Nema žena, samo vojska. Samo vojska, da. Kako ali je bilo i žena vojnika. Ja mislim da su one počele negde 80 i neke, treće. Osme, devete ugovorke. Tako. Ne, četvrte, treće, četvrte, sigurno. Ja znam, dobro, da. Kao regularna vojska i ili? I sećam se, ja ostao mi mozak, kako se zove naša pevačica, tad je gostova. Suzana Vanči. ne, Rudi, što je pevala Rudi. Baby Doll? Da, ona je bila gošća. I svi vojnici, ona bila lepa tad, u to vreme zgodna, da. Ni ona ni sad ružna, tamo posle koliko ima godina, ona je super. Da, ima. A pitajte za Olivera Mandić. Da li si ga upoznao? Jes, odličan je. Trebao sam sviram s njim i nažalost nije se namestilo. On je plaćao mnogo ozbiljne muzičare da mu snimaju album. Čak je neki iz Engleske dovodio, znaš. Ima samo, koliko on ima, jedan album? Ili? Mislim da ima dva. Možda i tri, nema. Ali su svirke bile Lola Ćopa, imao je svirao bas. Lola legenda. On je bio naš najbolji bas. Ali pošto je nosio šta... Da li ima neko da nije Ćopa? Ne, on, Lola je samo bio Ćopa. A bio je strašan, basist umro je jadan, ali ovaj, umre, ja sam pokušao da ga spasim. Vodio ga kod onog Todora Jovanovića. Znaš ono što sa onim teglicama leči ljude? A od čega je bolo? Pa rak želuca. Da, stali smo... A da. Točak ga je toliko voleo da je dobio Lolu, da je dobio infarkt u jednom trenutku kad je ovaj umro. Ali nikad neću zaboraviti zašto ga je volao, verovatno zbog toga, znači Lola je bio jako zajeban, pogotovo po stare dane bio nešto nadrn dan, pa ovo. Kaže Točak posle dugo godina, kaže, imamo koncert u Sava Centru grupa Smak, aj dođite i zove on nas i sad ja, Goga bubnjar i Lola odemo u prvi red. I Točak opali prvi ton. Počela svirka. Kaže Lola, ajmo gore. Za šank, mi odemo za šank. Naš gore svirka. Kao, sad. Nismo čuli ništa od svirka. I dođe Točak posle svirka i kaže, kakav je bila svirka? Ništa. Ha! Kaže Lola, užas, majke. Znači, lud. Bio apsolutni sluhista, bio opasan. I na prvi ton je kao, nije mu svidalo, idem. Odmah otišu, kakav je bila svirka? Užas. Oproštenjem ko ona sta. Da. Majke. Jako zanimljivo ta iskrenost među vama. Lud. Ali ga ovaj zato volao, što mu je on valjda bio jedini koji je uvijek govorio. Kontrirao, da. Kontrirao ili govorio istinu? Pa pitaj Boga, znaš, on je imao neki sluh neviđen, znaš. On je svoje čerke isto, jako je bio nadaren, znaš, strašno. Pa matur imao je lopate, znaš, ne šake lopate. On kad uzme da svira onaj pas, ono je zvučalo ko bubanj i bas zajedno. Znači, strah. Dobro, da, zanimljivo. I oni su me naučili taj najvažniji ritam, triolski film. Od njih je to. Kako tri? Triolski feeling. To ti je glavni onaj ritam za funky. Osnova ritma. A gde su oni učili? On mi ovako peva, Lola će opet dok je bilo živio. Ej, kački tu du, para, kački tu du, para, pa. Aj, što ti to ponovi, sine. Možeš li još jedan put ako ne ponovi?
Kački tu tu, pada ga gadu, kački tu tu, pada ba tada. Majke. I meni izađe maturi treći dan, taj ritam. Znači, Točak i Lola su bili zaljubljeni. Jer svi su svirali to nekako šestnestinski, ne ti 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 ti, a meni izađu, tako tu tu. Baš kako je on pevao. I nažalost, od njih odem u Nemačku. Menadžerka me odvede u Švabiju. I vidim da se dosta kaješ, ili se ne kaješ. Znaš zašto mi je žao? Što sam njih napustio. To su dva, možda, najveće muzičare. Da, vi ste bili ozbiljni ortaci. Strašni. Nevjerojatno. Da li vidiš sada u ovom vremenu da postoji tako drugarstvo, tako prijateljstvo kod nekih muzičara, ne old school, nego ovih novih, da si primetio neku fuziju negde? Teško, druže moj. Nije to bilo, nije to ni približno ko što je bilo nekad. To ne može da se porede ta vremena. Evo sad, majke, razmišljam, nema šanse. Takve prijatelje da imaš kao onda. Teško, a? A kakvi smo ko publika sad i nekad? Je li velika razlika? Mislim da smo sad u nekom kompleksu. Jeste. Velika je razlika u smislu što su tad bile, znaš, ono, kad sviraju te neke legende, velika imena, puno sve, znaš, pa ti je milina, ono, kad sviraš, kad vidiš 100.000 malih glavica, u publici te bije lepo, znaš. Za razliku kad sam počinjao, brate, noga desna, znači, nekako da je obuzdam. Nervoza. Bas bubanj svira sama, jebate, rekao, stani, molim te. A da li si nekad svirao sa dva bas bubnja? Jes. Koliko je zahtjevno? Pa sam mama koko, kupio mi čovjek dupli set, no, to je strašno. Krećeš od malog 6 inča do 20 bas timpana, znači ono, 10 timpana, 10 činela. Show živi, cirkus za bubnjem, kad sviram solo, milijen. E, moram da te pitam, stiglo je pitanje, kad si negdje na nekoj svirci onako neobavezno, kao recimo kad si bio u Reci sa gospođom iz Vajakon Dijas, babom iz Vajakon Dijas. Da, da, da. Kad neko svira, da li ti nešto para uši ako neko greši? Sve čujem. Sve čuješ, a? Eto, to je fora kod mene, ta najbolja koju ja imam, što čujem u datom momentu u bendu sve šta ko svira. I ako slučajno pogreši, ja čujem. Znaš ko je pogrešio? Zašto? Čujem taj ton, da li je klavijatura, bas. Maš, to se čuje. A to mi... Znači, imaš kompletnu sliku matrice u glavi kako treba da zvuči, i ako neko pogreši, ti to čuješ. A onaj ko ne čuje, nažalost. Koliko ti to smeta kad si negde na piči? Ne, dešava se. Nije ništa mi to ne smeta. Pa bio bi lud kad bi mi to smeta. Pa ne znam, pitam zato. Mislim, Jesam malo perfekcionista, ali tamo posao. Jel bi ušao i rekao, je, druže... Grešu ljudi. Grešu ljudi, da, to je to. Marketing, muzička pesma, želja, kako god za tebe. Molim vas, last night DJ segment. I lagano vozimo, što bi rekli, ciljno zdravlje. Baby, why do you love me? Idemo live. Dve pikle, dva noža, Jura. Ajmo. Dakle, ovo što čujete je dve pikle, dva noža, Jura i to. You know, I hopped into my car, thinking I'm very fond of you. Before I had you on my mind, why be so unkind? You've got your women all around this town. Ha, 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 ha. When I turned on my radio, I found out all I needed to know. Oduševljenje u Ciriku. Osnovne ritme ide ovako. To je grub. I tako u nedogled.
Hvala, hvala Jura, hvala, moram samo sekund. Ovo je Super FM. Sve je super. Otvira ga ti uživo i ovaj. O, neverovatno. Vidi, dolazimo do kraja puta naše ljubavi. Da. Hteli smo te pitati, imamo par nekih ili ili za ili protiv. Nisi kuvar, imaš dvoje predivne dece, tako? Dva muškarca. Dva muškarca, bivšu suprugu i sad imaš devojku koja radi u kiosku. Da. Jedna divna, jedna divna karijera. Jest. Okej, moram te pitam ili ili akustični ili elektronski bubnjivi? Uvek akustični. Nikad. To ti je, da ne kažem sa šta, kao kad staviš kondom. Top. Akademija Graz ili Akademija Berkeley? Berkeley. Najjače. E sad, ovo da ja bi, Sabijan, Činele ili Zildjian? Zildjian uvek. Koja je razlika? Avedis je najstarija firma Zildjiana, znači to su Činele prva liga. Sad imaš ove novije K-Custom, K-Custom, ne znam. Znaš, to su jako skupi i jako dobre Činele. To svi sviraju svetski bubnjari. Znači, kad oni sviraju... Znaju da je to dobro. A, 100%. Dobro. A, za ili protiv, više koncerta, a, jedan za drugim? Voleo bi da je više koncerta, jedan za drugim, da. Dobro, okej. Okay. Forsiranje dece se bave muzikom zbog bilo kog razloga? Ne valja. Ne? Ne. Ti pustite svoje sine? Ih, pustite. Okej. Okay. Ako su toliko nadareni, onda ipak im malo pomozite. Pogurajte, naravno, da. Da, pogurajte. Za ili protiv angažovanja u više bendova u istom periodu? Protiv. Protiv. Zanimljivo. Ne valja, zato što su tu razni pravci, razna svirka. Ne valja šarati. Baci pa, se na jedno i to je to. I to gure do kraja, ko Nole Đoković. To je to. Da, to je to, da, voliš tenis, to je o, jako biti. Pratiš fudbal? Da, ali ne baš ono... Reprezentacija tvoje očekivanja, Katar? Ja mislim da će oni biti super. Znaš, mislim da će biti super. Zvezda, ne, pošto sam zvezdaš, ali... A vidim da se. Ali, da. A Partizan? Bolji je trenutno. Bolji je. Trenutno je bolji, moram priznati. E, moram da te pitam, spomenuli smo sve same legende U-rocka, funka, svega, i uglavnom muškarci, da li postoji, a da nije Suzana Mančić i Baby Doll, ovaj, neka dama sa kojom si rado radio ili koju... Teri. Zove se Teri Bubnjarka, matori, kako ona svira bubnjarka. Teri Crnkinja, jedna mala. Odlično. Svirala je sa Herbie Hancock onda u Beogradu. Uf. Sjajna jedna bubnjarka. I ja joj kažem, ajde odsviram ja onaj chicken. Ona odsvira, ja to sviram strašno. I ja se ne zabunjam, odsviram to isto, ona me gleda. Mislim, pohvali me, znaš, sve je okej. Okay, ali ona je strašna. Mislim, postoji ona Sheila E. Sheila E, da, kako ne. Koja ubija i dobro izgleda i svira. Strašno. Da, ona je baš performance, ono, u kompletu. Ona je bolji perkusionista nego što je klasičan bubnjar. Aha. Ali svira i bubanj super, znači. A od pevačica nekih domaćih tu nešto da je zavredalo pažnju? Najviše volim Princa. Da, on je dobra pevačica. On je. Meni je isto Queen. O, od naših Freddie pevačica. Mercury mi je baš kraljica, onako, fina, da. O, od naših, da. Ja ne znam, maturi, ta recimo Jelena Kovačić je bila sjajna pevačica. Ona je iz Valjeva. Pozdravljam je ovom prilikom. Ako slušam, ne vjerujem, ona je sad u Nemačkoj na nekom brodu. Pitaj Boga da je negde peva. A od naših pevačica još neka, ne znam. Kaže, Marija Mihajlović je bila neprikosnovena. Dobro, da, a stara garda to, one aske, ne znam, nisi nešto. Pa, ne, nije mi to bio neki vrh, ne znam, okej, okay, super su, neka žena su bile loše. Nije to totalni vrh, ne znam. Nije to Zorica i Brena. Da, da, nisu to njih dve. Da, jasno sve. Juro, u razviru. Prijatelju. Šta da ti kažem? Ništa, došlo je vreme da se rastajemo. Žao mi je, ali tako je. Šta Ireni, da je? Tako, zvaćemo te ponovo, jer ovaj, toliko anegdote ima koje nismo ispričali, čekamo da te opustimo skroz, a i nisi spao. Tako je, nisam, malo loše sam spao noći, zato što je bilo hladno, strašno. Uzmeš pokrište. Da, a ovo si mi opasno ide. Mogu bi i organ da uzim neki za početak. Dosta jako. A ne. A, kaže, hoćemo još, sa žalost, stvarno moramo ide asocijacije. I danas mikrotalasne i svega ima, petak je. Hvala ti još jednom, odnosno i ti na kafu, jednu zajedničku cigaru, onako opušteno. Šta sam reći, bio sam na moje omiljenoj stanici. Hvala ti puno i naš omiljeni si bubnjar. Pope, ja tebe volim.
To je okej. Ništa, zagrlit ćemo se. Ljudi, čujemo se evo za kraj. Sad ne znam da li sam pogodio. Super muzika za super ljude. Ovo je Super FM. Još jedan ozbiljan muškarac. Među ženama. Među ženama. George Michael, Too Funky. Da, on je sjajan bio. Da. Hvala ti, čujemo se ponovo neki drugi put. Ćao.